I pozdrav ljudi, dobrošli u novu epizodu na MCSG-u, danas igramo na mapi Alaskan Village sa... A zašto je kad sijem s tobom mora da bude ova mapa? Andrijom i danas igramo, ićemo na North, jel? Northwest, da. A, bukvalno ovo je jedina mapa koju mogu da sijem s tobom, ako ćemo realno. Jebem ti led. Ja da ti jebem. Znači ne možemo, pokušavali na MCSG-u, ali neće, zašto smo nubare i to... Ne jedna, nego duple nubare jebo. Šta je ovo? Iron chestplate mi se pretvorio u dva chaina. To je bug do... Ne, i sad ovo je nešto... imao weapono, ja nemam. Ovo je nešto krivo, čekaj. Okej, evo mene sad u kući i našao sam weapon i za tebe i za mene, što je dobro. Tako da ono ljudi, izvinite, ja i ono kad god snimamo ono opušteni smo, zezamo se, ali sad bukvalno ne možem, znači rageali smo barem 1000 puta ako nismo. Evo me dole, znači koliko smo samo, evo ti ovo. Ajde. Ne to, evo ti ovo. Koliko smo puta rageali, znači ne može se opisati. Ajmo. Ajde idemo tamo kod onog pa. Ne, ide dole brat, prvo runik. Znači toliko smo rageali da je to sine, znači ono čaba, nevjerovatno. Bukvalno ništa ne može da snimamo, tamo snimam epizoda, ispane jedna, zašto je Lux bio tu i mi smo se zajebavali, ali nekako retardirano, znači nije bilo smiješno nego retardirano. I zato je epizoda propala, zašto smo mi retardirani. I šta ćeš? Zato smo i retardirani. Ne, ne možeš me nasmijeti da si retardirani, da nije, zašto ne moljači, kad ređa ne može nikada me zasmeje. Mene tek jebote, ja umrem. Može samo da me rasplače. Imam 4 strike. Inače, Noah nije snimao duže vreme zato što preselio se i onda nije imao interneta i ono prvi put kad smo čuli nam skrenule suze na oči. I ja sam plakao. Smio sam se ko lud, ali sam plakao. A ne to, ja isto bret. Ono baš se dugo nismo čuli. I dugo ti nisam ono rekto, pa nadam se da ovo neće biti fair record, da osmo da ti rekto. Evo ti chained kapo i... Imam, to trebaju mi put bilo koje. E, lik nam kupi rutu, idemo ga jebati. On će da mi dira pauka, jebe mu plen. Majko, jebe. Alo, pazi se, možda je to Kalem pauk, tako nešto. Ti pauci su mnogo zajebani. Ok, sad će on mene ovdje da zaskoči. Da čekaj, pa ne. Ne, nije. A mi se kao bijemo, zašto aj beži. Zašto kao mi je ono tuča. Znaš kao ovako, i onda ovako, i onda ovako. Ajmo, najde ga, najde ga! Sam rekao! Ajmo. Ubi ga! Ne, sorry! To je to! Beži, mislim, klinapoj, beži! Dje, ko? Ne, samo da klinapoj, vidio sam neki nik. Trebaju ti buci, a ja sam tamo bacio. Okej. Ja sam bacio u oči. Ja sam, evo ti chain. To. Ajmo sad. Imam jednu gepelku, ovo mi tu ništa ne traje. Imam jednu gepel, super. Znači, eto ljudi. Hvala Bogu. Nadam se da ćemo konačno snimiti to na što sam pišen. Jel, to ti je skužio da... Mi smo sad malo prije cijelo vrijeme svirali... Snimali, imam. Na MCSG-u, ali... I sad čim smo došli na Bad Live, odmah uspješno. Nije, prošle smo sjebali zbog hakera, vratili. Ja mu dam kobo, jedno 5-6 hitova i na kraju me GG tenu, ja gledam što imam vrati. Uopšte nije regen, uopšte. E, mogu da kraftam iron sword. Uvijek kad smo ovdje, ja mogu da kraftam neki sword. Treba stone sword. Ne. E, ovaj tu lik nije pokupio ovu servicu. Ali ću ja. Pa to... Alo, idem ja tamo sad kod crafting table da kraftam strele i sword. Full iron sam. Jel imaš diamant? E, ne. Iron? Imam 3 irona. E, super, možda kraftam se ovdje onda. Da. Uplaši, brate. Okej, ali treba hrane, evo ti mrka. Znači, imam već. Dakle, da ljudi, izvinite, imam dosta hrane. Tako da ljudi, izvinite što smo mnogo ozbiljni, ali kad se rage, onda se rage... Ja sam, meni će dvake. E, like tu. Okej. Čekaj, ne idemo. Ubijamo se, ajde. Da, pa znaš ono, op. Ej. Eee, nemoj me dirati kao znaš, aj ti mene kao chase-aj, ček da jedem. Lik izašao. Ne, sad će da bežem kao, to, klinapovać, to, pas. Ti si se izjebo, dečko, epizoda će se zvati odlična taktika. Boostaj.
Kako da te boostam? Ja lagam. Ne tolik laga. Sad kad šta ga gađaš, nije li još lov? Gde znam? Gde okrenit će se, ubit će nas. Oh, ja rekao ja ga kjetni so, brate. Srce mi stalo. Aj dođi vamo. Gde? A daj da pokopi strel nestane. Aj dođi vamo. Ali idem, pa već mogli smo ga ubit da si me boost. Pa nisam mogao zbog nekog kurca. Evo sad će me ubit još. Jel se okrenuo? Nije. Pa boj nubara, to je trebao da se okrene pošto sam ja krenuo s drugi. Ja lagam, koji kura? To vidio sam da sam dao hit. O, pa otira ga na put, sad sam ja na putu i ima da ga presretim. No tu, test. Gde jebem ti vlak, ne znam ljudi jel čujete vlak, ali ja sam se preselio na željeznički kolodvor, to jest, da. I gdje si ti? Evo me, tačno iza vas, sad ću da vas presjećam. Ajde. Ako uspem. Ako ne zakasnim. Ako ne zakasnim na vrijeme. Šta je ovo, zašto ja toliko lagam? Jebote, gdje si? Brata više internet, što je on stalno na internet. Dođi vamo, ubijamo se. Biš. Ok, vidimo se, vidimo se. Gdje, frame drop. To on laguje, gdje. Ajde, kurac. Ok, ajme sad da kraftamo. Gdje lagam, čekaj. Ajme da kraftamo. Da, ajde idemo samo 30 sekundi. Pa ovdje ima crafting. Pa znam. Ok, mislim da su ovo timeri ili se chase. Ma boli nas briga i mi ispati. E, mogu da kraftam, dija, sorry, ja krenu iron da kraftam. Kraftam, ljudi, kraftam mnogo sporo zato što mi je mnogo hladno ovdje. Jel imaš diamant? Ne, imam iron. Jebi ga. Da, možda ovdje tu ima jedna tirpica, ali nije ova. A ne vezu, ajmo. Daš ovdje, znači kod mene mnogo hladno, tako da mogu... Zašto toliko lagam, šta je ovo? Mogli ste da primijetite kako sporo sve rane, zato što ono... Što ti sad bacio ne? Da, ova mapa mnogo laguje. Pa ja lagam, ne znam koji kura. Okej, nije... Ne, to je do bad line, ova mapa uvijek laguje. Nisu u timu, nisu u timu. Super. Inače, moj brat je pustio glazbu, tako da... I lik ima da... Bro, lik ima diamond sword. Ajmo na njih. Ajde, imam ja, pa niko ništa. Beši. Pa da, ali ja nemam. A ne smije dobro da ketnisam sad. Ajde brate, nemoj ga ketnisovati, idemo ga, vid ga. Ma nije lov, pojaj gepu. Otjerat ću ga u kjeru. Ne ubit će me, dođi beši, mamu, pa šta radiš? Neću da ga gost kjemam, to je pederski. Jebem ti život, pa koji kura. Bro. Daj moću. Nije nikoj ga. Kako ćemo, full iron? Ajmo stone ka, ako imaš stone. Nemam. Okej, okay, ajmo full iron, iron sword, sad ću da kraftam iron. Aj. Ajde, koliko imaš streli? Ajde, koliko imaš streli? Ajmo sad 10 streli. Imam ja 12, evo 11 streli. Gdje tiš me ubiti, evo. Ajde, jedan charge, smeš jednom da iskoristiš FNS 10 streli, fishing i bow. Okej, ajmo, 3, 4. Čekaj da, hoćemo, je li imaš obzorčnu harcu? Da, ajde, ubij me. Neće, i ja ću da pojedem, ajde. Ajde, 3, 4, sad. A ja lagam. Nećeš, brate, rekla ćeš. Dugo nisi igrao, dobro. Poboljšao si se boss premu. Da, zato ne natežem do kraja. A, zalo. Ovo je kuden meč lagom, ovaj. Koliko ti strela imaš? Pa, ko ti? A, pola srca. GG. GG. Dobro, to je to. Svijedla, umreću ja. Zajedno umiremo. Zajedno ili ne. Yes. To. I da ljudi, to je to što se tiče ovaj epizod, ako vam se vidjela ovaj epizoda, posjetite novi kanal, a ne ako vam se vidjela, nego obavezno posjetite novi kanal, evo dečko se vratio. I mi se vidimo vrlo skoro, pozdrav! Aje, čujemo se i poz, bit će, pa Amin!